Denis Ristov. Dobar dan. Zdravo. Koja je ovo tvoja sezona koja počinje? Jesi brojao skoro? Pa nisam brojao, ali ima ih desetak u radničkom, sigurno. Ajde. Možda i više. Ovo će biti isto burna. S obzirom na to da mi želimo, žele i drugi, pretpostavljamo da će se omogućiti da se igra fudbal, stižu neke obećanja iz Fudbalskog saveza. Kako razmišljate? Pa kao i svake godine, mi smo tu uvek u vrhu, konkurenti za to prvo mesto. Kod nas naravno uvek ima ekipa koja također žele to prvo mesto. Ja se nadam da će ove godine biti bolje nego prošle godine, da ekipa ko ekipa, mislim da smo uigrani, duže smo zajedno sada, trener je tu već godinu i pol dana, što je izuzetno pozitivna stvar. Tako da, što se nas tiče, polako se spremamo, dobro se trenira, mladi momci koji su tu s nama izuzetno talentovani, odlično rade, tako da mislim da taj spoj mladosti i iskustva, mislim da će ove sezone biti pun pogodak. Upravo to, gledam sad i na treningu, ide lopta, radi se, vi ste jedna od ekipa koja hoće da igra. I svuda ste sad i u ovim pripremnim utakmicama ostavljali utisak i ljudi su govorili, a Piroćanci znaju da igre. Pa tako je, ja unazad ne pamtim, mislim, od kako sam ja ušao u prvi tim, uvek je traženo od nas da se igra lep fudbal za gol više i to je... Časno, pošteno i fudbalsko. Tako, časno i pošteno i opet kažem, tako će biti i ove sezone. Znači, za gol više na svaku utakmicu pobjeda i to je ono što može samo da donese prvo mjesto, što više bodova da se skupi. Sad se tu pomenje trajal, ide još neke zakulisne priče. Koliko vas je prošle godine te opterećivalo i da li uspevate sada da se odvojite od toga, da se distancirate? Pa dobro, nije nas nešto mnogo opterećivalo prošle godine to što se dešavalo. Međutim, mi se ne obaziremo na to. Mislim da postoje ljudi u ovom klubu koji, i oko kluba koji treba da vode račun o tome. Naš je teren. Je. Mi se obaziremo samo na trenerove zahteve, na teren i to je ono što nas zanima. Što nas je zanimalo i prošle sezone, što će da nas zanima i ove sezone. Tako da, trajal je opet jedna odlična ekipa, mislim da će oni možda uz budućnost iz Popovca, pošto su oni uvek u vrhu, biti glavni kandidati sa nama za to prvo mjesto. Možda se tu pojavi još neka ekipa, ali opet kažem, mi treba da gledamo nas na terenu, da sprovodimo ono što trener traži od nas i mislim da neće biti nikakvih problema. Hajde, i zdravlje da vas sačuva. Hvala, nadam se. Pa ćemo se borimo. Sreći.